čestitam institutu za razvoj veštačke inteligencije i gradu Beogradu i parking servisu na tome što su pokazali izvanrednu inicijativu i preduzimljivost da osmislio jedan novi projekat koji će podići kvalitet života svih građana u Beogradu i što su pokazali hrabrost da inoviraju, urade nešto novo i pilotiraju projekte koji će kao takvi, ukoliko se pokažu, a sigurno sam da hoće, kao uspešni u Beogradu, biti onda replicirani a, po gradovima širom Srbije, ali takođe će znati, značiti da smo mi u Beogradu zajedno sa našim naučnicima, razvili neko nove rješenje koje ćemo moći da ponudimo u čitavoj Evropi i u čitavom svetu. I time još jednom se etabliramo kao lideri u novim tehnologijama, a, i u modernizaciji javne uprave kako na republičkom tako i na lokalnom nivou